Doći na red. Šta radiš? Šta radiš? Šta radiš? Nemoj da. Debila. Debila. A nećeš, jel? A nećeš. Bačiš te svega. Pa moraš da nađeš jednu koja će tebe zezati, neku onu koju ćeš ti da zezaš. Opet. Od toga nema ništa. Ej. Tako? Brži vas. Bežiš, mala. Da pokupim beš. A si povala dečka da ti pomogu? Da. Stvarno ovi što su ovo poslali, ovo je hit, vidi. Genije. Vidi, mi smo džak načeli juče, već ga nema, vidi koliki je. Juče? Ajmo. Da idemo sad na drugu žicu. Gdje je druga žica? Evo je tamo, već te mostići. Joj, što ti tražiš, Bilaja? Ha? Ali kako je mokra, suši si 2 dana već. Juče je bila suva. Slušaj, slušaj. Znači, vidiš da mogu. Ne jebi me. Ne, ali nemoj da mi čupaš kosu zato što... Čupat ću kosu kad god ja hoću. To mi je na drugoj radnji, otpašće mi. Ali je fazon hoću li? A nemoj ja tebi da počupam nešto. Šta ćeš mi počupati? Ono što ja budem želila. Pa počupaj. Nemoj da ovo, nemoj da ono, samo nemoj, nemoj, nemoj. Joj, Anita, draga Anita. Reci, reci. Ti nisi spremna. Da voliš me i idi. Ti nisi spremna. Razumiješ? Nisi spremna. Bacit ću te dole. Ajde, trebam da... Sada misliš koliko je duboko dole? Pa, možda do ovdje. Pa eto, taman. Da uletiš, a? Uleti? Ti ćeš da uletiš. Je Bože, dragi, šta meni ovo treba?